I poslije ima ljudi, ja sam hitman i ovaj klip će da bude hit. Vidite kako sam mokar, jer vidite. Poskočio sam u bazen današnjeg klipa. Pusmešno sad. Jedan! O, gdje se ljudi, pozdrav svima ljudi, ja sam hitman i ovaj klip će da bude hit. Ajmo. Eto, viš da možem. Dobro da umrem ovdje. Baca John John, on ti je kao cat. Gdje je kjer, alo? Brate! Oh, ja. Daj salvetu, alo! I isto! Dalje bez... Možete da ti koliko... Imaj bubrega! Dalje, ne vidi se ovako lepo. Dođi, ja sam Terminator! I gdje ste ljudi, idemo sada na Olimp, jeste mrak, ali jedino se po mraku možemo ušunjati i bit ću jedina osoba koja će uskočiti u bazen. Ili ne, evo nas ljudi na bazenu, preko puta je bazen. Preko. Evo, skačem u bazen, brate. Sad skačem ovdje. Ajde! Evo ga, ajde, sad skači. Ako si prošli put smešan sam. Pa, jedan! E sad mora treći srpski. Zovite me Iceman! A mnogi su govorili da neću moći to. Cijeli život... Opa! Opa! Alo, snimi majicu. Pa realno zna se. Alo, muda rip. To jest ima muda, ali su mi se zaledili. Aj na glavu, aj na glavu ako imaš muda. Na glavu? Na glavu. Na glavu, treći srpski, idem. Bre, bre, odavde do tamo. Ovako, bre! Smrzo sam se, moram oko hodam, to jest mokro mi odeća, pa kad dodirujem unutar, kad mi koža osjeća vodu, ladno mi je, ne mogu da pokrećem kosmi, moram ovako da hodam. What the fuck, znači ovo je... za legendu, brate. Idemo kući, z. I ljudi, danas sam, brate, mokar, ali sam realno uradio ono što niko nikad nije uradio. Ko uradi, evo, ja dolazim i dajem mu 100 euro. A sad se smrzo od z. Aaa, to ste vi. I pozdrav svima, ljudi, ja sam hitman i ovaj klip će da bude hit. Pogledajte ovo, jajce. Šta mislite, koga da pogodimo? A bilo koga, samo da bude klip do jaja, ajmo! Imamo vodene balone. Jel dosta, iskreno? Da. Dosta je. Da bi mogu da ga bacim. Ali treba ovo vezati, brate. Što je najče, imam i jaje, brate. Mislim, pokazu samo na početku klipa, ali... Šta bi mogli sa jajetom? Pošto mi je ovo drugi klip, tačnije prvi pravi klip, moramo... Ala, druže, ne mogu da vežem ovo. Evo ga, jedan. Znači, tvoj. Jebi ga, i kameramanu smo ostavili jedan balon. Al' rekao je da nema muda, pa mi je ostavio balon. Druže, teže je vezati nego pogoditi, brate, nekog. Balon. A moramo nešto da uradimo, vrate, nešto. Svaki klip je nešto, je. Drži kamermane jedan. Čuvaj. Krećemo. Ljudi, pustit ćemo realno voditi jajetom. Pošto imamo tri balona, a tri balona ćemo neke nasumične ljude. Znači, klip mora nešto da se drži, neki kontent, pa makar sranje. Pazi ovdje, kamermane! Ljudi!
Znači, jeste smor, mrak je, ne vidi se lepo, ovo ono. A da iskoristimo materijal, da eto pogodimo nešto, da budem, da uradim nešto u drugom klipu, eto. Bar nešto, ono, sad ćete da vidite. Ljudi, evo, ostao nam je jedan balon, smo debili, ispao nam je i jedno jaje. Seri! Balon, ljudi, nije puko balon. Ladno. Au, preživeo. Aj sad. Au. To nije realno da nije puko. Čekaj, snimaj, snimaj. Jaj. Podio sam u mali prozor. Sad, sad ti stavio. Evo, ne mogu. Snimio kad sam na ljesa, vežda. Kako se zove ovaj, bus je stao, ali znate kako me usre, ste vidjeli, dva puta sam pogodio balonom, odbilo se, pada na pod, neće da pukne balon. Ostalo mi je jaje, gađam jajetom bus čisto da ga iskoristim i pazite foru, pogodim mali prozorčić koji je otvoren na kant, na kip, onako do, malo je otvoren. Ovaj, a da je skroz bio otvoren, nekog bi unutra pogodio, ali ušlo je što najgore unutra i rasprslo se i bus je stao, znači ja ne znam kod da sam teo, da sam gađao ne bi pogodio mali prozor koji je otvoren na kip, da je otvoren skroz, ja ne znam, okupo bi nekog, ali rasprslo se unutra, ladno, ja ne verujem, ono, jebi ga za nešto da uradim, jebi ga, ono, idemo dalje.